Dobar dan i dobrodošli. Ovo je naš utorak, odnosno moj i vaš, kada se družimo i kada uvek imamo nekog interesantnog i uspešnog gosta. Uglavnom dovodim žene, ali ovoga puta sa mnom u studiju neko ko je i najpoželjniji mladoženje. To uvek govorim kada gostuje kod mene. I dalje. I neko koga zaista vole i žene. I kada je dobra zabava u pitanju, on je negde, mogu slobodno reći, glavni za to. U pitanju je Aca Safranijević. Dobar dan. Dobar dan. Ćao, hvala bolje te našao i hvala što si mi pozvala ovde. Baš je lepo. Pa ti i ja smo stvari trebali pijemo ovaj prvu jutarnju kafu i da negde pozitivno jutro započnem sa tobom ovog utorka, ali malo smo pomerili, pa eto, skoro popodne. To je to, u redu, ta kafa može da se pije s tobom uvek. Pa dobro, to je lepo. Kako si, šta radiš, šta ima novo? Dobro sam. Ja se često družimo, što na televiziji, što privatno, da. Pa standardno, dalje sviramo, završi se koncert sada Lepe Lukić, bilo je super, sada snimamo dosta emisija da bi nas snimili što više, mislim, nikad nije kasno. I neki planovi sada da imamo te neke, neka baš dosta da se isviramo novembar, decembar i onda posle imamo neku pauzu mesec dana, da ćemo da krenemo konačno te neke autorske projekte da polako da radimo. I da se spremno izvaš za koncert. Pa za nek, pa koliko će biti naš koncert, ne znam, ali ćemo krenuti da radimo neke numerice i tako. E pa lepo. Novogodišnji program? Novogodišnji program. Nekako mi se čini da bi toga više nema baš kao pre. Ne mogu da stignem ja to da radim, jer nas nikad nije kasno, prilično dosta uzima vremena. Za novogodišnji ćemo biti u hotelu Palas u Petrovcu, mi, Dragana Mirković. E, to se videlo da si okačio. Da, Dragana Mirković, Petar Grašo, Danila Martinović i Sergej Četković. U, odlično. Tri dana. I super će biti dole u Crnoj Gori. Možda je najbolji doček u tom hotelu Palas, koji je zaista fantastičan. Super se provedemo. Je li uvek radno kod tebe Nova godina? Uvek. Ili praviš nekad neku pauzu? Ma, uvek. Jedan pa sam napravio pauzu, ti kažem, 2012. godine. Ismorio si se. Mnogo je dobro bilo. Ali posle već ne možeš da odbijaš te ponude i te ljude koji su super i onda idemo dalje. Aj, kažu najplaćenije za tu ludu novu. Pa kako ne, kako ne, to je super honorar. Drugo, mi podelimo naš nastup sa tim super zvezdama, tako da ne sviramo nešto mnogo i bude baš lepo. Dobre, se ti lepo provedeš na svim tim nastupima kada radiš. Pazi, cijela moja poenta je u tome, ja sviram da meni bude lepo. I onda kada je meni lepo i nama na bini lepo, narodu je još bolje. Znači, nije to posao. Verujem da nije posao uopšte, nego to je meni nekad i antistres terapija. Znači, to kao ljudi koji znaju da slušaju muziku i koji vole to što mi radimo. I ja se tu posvetim i verujem da mi na kraju nekad ljudi pitaju, jer možemo da završimo, kao mi ne možemo više, a meni se svira. Ti u stvari ne puštaš gosti da idu kući. Da, bukvalno. Mi kažete, ne sviramo glasno, ljudi sede, uživaju i... Dobro, ali donesi mi harmoniku, mislim, ne meni na poklon, nego da sviraš. Pa, nikako nismo svirali kod tebe kad sam dolazio, tako da... E, da, to je interesantno, ali evo baš za Telegraf i za internet gledalce. Promocija ovog instrumenta koja je juče baš došao u moje ruke. Nešto ću malo neke druge note ću njima da sviram. Ali ono što mi je interesantno, rekao si da je to stara, u stvari... Bukvalno kao nova, ima telefon, još uvijek me kažu, i 61. godine nekada lapa. To je našim gledalcima poznato da su ti instrumenti nekada bili baš vrlo traženi i mnogo su ljudi svirali na njim ti instrumentima, ali su oni vremenom polomljeni, razvaljeni od tih svirki, niko to nije održavao i ne može se nađu ti instrumenti koji su očuvani. I ovo je bukvalno kao novo. A ti voliš tako te stare? A ja volim to staro, a da je novo. Ovo je bukvalno, nema grebotinu nigde, nema tačkicu jednu, kao da iz radnje uvijek miriše onaj protiv moljaca, ono, tako da... A ti znaš tako da čuvaš svoje harmonike ili... Pa trudim se da čuvam, ali ovu jednu radnu na kojoj stalno sviram, recimo te privatne svirke i koncerte, ona je onako... Ona uvek ide na servis svakih dve godine jer se mnogo svira. Ali ove te druge, baš retke modele koje čuvam za sebe, na koje recimo jedno od njih svira nikad nije kasno, to je Skandal iz 57. godine, koji je, mogu da kažem, muzejski primjerak, jer ima možda 4-5 harmonika na svetu da su u tom nivou tako očuvane, jer to su instrumenti kao što je Stradivari Olivirina, to vidite, ne možete da naćete nigde da kupite, jer ne može da... Ne postoji jednostavno na svetu. Slučajno se nešto isto dešavalo, a opet sam i tu lepo finansijski prošao, nisam mnogo to skupo platio, a dobio sam vrhunski instrument. Tako da ovo je peta harmonika. A koliko imaš harmonika? Ovo je peta. Peta, aha. Ali nekako je najdraža ona prva. Znači, su kupili mama i tata i baka, da je išla mama... Nju nikada u životu ne bi ni prodala. Pazi, mamina tatina plata i pola babina plate za rat u 91. godine. 91. Dve godine. Sada imaš pet. Sada imam pet. Hoćeš imati i više? Pa ima jedna još koja mi fali, moram da ti priznam. To je taj neki model sa Timi Soprano i Artis 6. I našao sam je tu, koji je bukvalno u tom stanju, ali jedan Italijan tamo u Castel Fidardu, to je jedan čuveno mesto po harmonika u Italiji,
Baš je zacepio cenu. A ti se neće spustiti? Ozbiljno skupo cena. A ti se cenkaš pa se cenkaš? Pa cenkam ga. Stalno mu pišem poruke na Facebooku. Stalno. I on neće da uopće... Ja sam ja spustio do nekle, ali moramo to još malo pa da odem tu. Još malo, pa dobro. E, si inače cenkaš u životu? Ne. Uslovno rečeno? Ne, ne, ne. Ako nešto želim da kupim i znam da to vredi, nemam problem s tim nikada. Isto tako volim da ljudi prema meni tamo imaju takav pristup i ja tako radim prema drugima. Znači, šta je, kako je, tako je, to je taj proizvod, to je to toliko košta, nema problema, izvolite. Dobro, ti ujedno moraš da budeš i trgovac s obzirom da si, da kažemo, i direktor jednog orkestra i sve pregovaraš i menadžer i vodiš. I majka, i psiholog, i otac, i vozač nekad, i aranžer, i trgovac. Pa da kažem, mislim, to su te neke veštine, to sve nekako objedinjujemo pod onim nazivom socijalne inteligencije. Tu se sve uklapa. Jeste uči godinama ili... Uči se. Uči se sve što sam tu preživeo i doživeo. Sam ja pre ovoga sve imao neki bend koji se ova grupa Prestiž. I svirao sam tri klavijature ovako oko sebe i harmoniku i mi smo to svirali po tim klubovima. I ja to volim da kažem, prodavali smo piva, pravili smo pazare, pravili smo tim ljudima novac i to je bukvalno prodavanje piva. Ja to tako zovem. I onda sad, večera smo prodali toliko piva, toliko je bio pada, toliko je ne. I onda sam ja to radio do jedne mere dok mi to više nije ispunjavalo. Onda sam posle napravio priču oko svog imena i to je to. Ali sam prošao svoj svašta baš u tim kafanskim relacijama sa gazdama i naučio sam baš dobre stvari i na mojim greškama. Dobro, imaš sad i negde pravu životnu školu. Imam ozbiljnu životnu školu, što je kafane tu, ono, 100%. I kafansku, da. I pojente... Kažu da je to najskuplja škola. Pa jeste, ali fora je da je završiš što pre. Da je absolviraš, nema potrebe da budeš tamo 10 godina. Ja sam bio 3. Ili ceo život ne goš, da. Nikako. Ne možda napreduješ kao umetnik da se ostvariš. I onda 3 godine je dovoljno bilo meni da ja to radim. I svašta sam radio. I to je bio period života gde sam ja pravio... Znači, bio si dobar student kafanskog fakulteta. I studirao fakultet, moja muža akademiju, i pravio taj svoj veliki orkestar u televiziji Kraljevo, gde smo svirali izvornu muziku. I sve sam je to nekako svirao, tada sam imao 126 kilograma. Znači, tada sam bio ogroman. Dobro, to si mi rekao malo pre... Nisam spavao, samo sam jeo, spavao, svirao, razumeš? Strašno, da. Baš je bio period, ono... Totalno je haos. E sad, kada sve ovo pričaš, ljudi koji te poznaju, znaju ovakve stvari o tebi, ali šta su najčešće predrasude o tebi? Ljudi koji te ne znaju, šta najčešće komentarišu, pričaju? Prvo misle da sam ja, ne mogu da verujem da sam uopšte pristupačan i da za svakim želim da popričam i da se upoznam i da se lepo pitam, što kažu. Ljudi misle da sam obražen, što je recimo prva stvar koja nije. Ja smem stvarno da kažem da ništa u svom životu nisam promenio kako sam prvi put došao do Beograda sviram. Tako da, ne znam, to je neka stvar koja možda mi čak i najviše smeta. Ovo, vidi ga, ovaj kao, znaš, stvari, nema blagi bez komenicama, taj meni je upoznan čovjek i to je to. A šta kažu tvoje iz svog grada? Pa ništa, moj grad stalno me zovu ljudi i vole kad dođem kući i svi me nešto pitaju i ja uvek sa svakim stanem i nekad ne mogu da prolazim kroz ono, znaš, svima se javim, ali to je ta neka valjda cena toga da... I meni su drago, u stvari, ljudi to poštuju, naročito mi je drago kad mogu da sviram u svoj grad. E, to je posebna neka priča i tu se baš ono super provedemo sa našim nekim starim prijateljima i tako. Koliko si aktivan na internetu, na društvenim mrežama? Vrlo, vrlo aktivan. Da li snimaš... I šta izbacuješ? Izbacuješ totalno privatne ili privatne i poslovne? I privatne i poslovne i neke smešne momente sa kolegama, neke smešne fotografije, neke iznenađenja što imaju ljudi prirode, neke događaje, neka sam dobro raspoložen, skoro sam sa Dragan Čekić pevao tamo i tako. Je to dobro ili loše? Pa ja mislim da je dobro, ali ne treba to preterivati. Ja ne sedim sad kući pa ko gledam šta drugi ljudi radu. Ja izbacim to pa ne gledam pa budim. Znači, totalno sam opušten po tom pitanju. I dosta ljudi tamo prati, ne znam, što 20.000 ljudi, što je nevjerovatno meni. Da sam ljudima toliko zanimljivo, ali hvala im, pozdrav se mi. To ih sam ja malo prepitala, otkud ovoliki broj pratilaca. Pa ne, to se nakupilo na mnom, čovječe, nevjerovatno, da. To je baš lepo. Svirat ćeš nam nešto danas? Pa hoću malo, neke druge note, nešto ljudi nisu navikli od mene. Nešto sam pre svirao, To sviraš za svoju dušu kod kuće? Pa to je baš za moju dušu i tim se ja pravi bavio kući, sam svirao te neke numere. Sada sam ja servis koji radi ono što treba da se radi za program i za ljude, ali ovo je nešto što možda ja ako privatno volim i da se malo opustim i da to su neke druge note. Šta uradiš prvo kada ustaneš? Pročitaš novine, popiješ kafu? Prvo kada ustane popijem ogromnu čašu vode, zumeš, sad ako imam limun onda isetim limun i onda sledeća stvar je taj malo med. I onda uglavnom trening, to je prva stvar. Ti baš vodiš računa o svom zdravlju, o svom... negdje u svojoj formi, jel da? Koliko mogu, da. Koliko mi dozvoljava vreme. Dobro, čitaš novine? Čitam.
jedan. Šta čitaš? Imam čak i aplikaciju Telegrafu u telefonu. Dobro, jel pratiš ove jet set? Pratim, naravno. Znači, pratiš jet set? Bude svašta to zanimljivo da se vidi. Pratiš sve, i vesti, sport, i zanimljivosti? Sve, vesti, sport, zanimljivosti, pogledam još članak o automobilima, tako, bude zanimljivo. Bude zanimljivo. Ima svašta. Dobro, evo, na primjer, konkretno ovaj naslov. Zvezda Granda objavila prvu fotografiju tek rođenog sina Vujadina. Ti kada bi sutra dobio svoje dete, jel bi objavio odmah? Pa ja mislim da sigurno ne bi. Ja sam postao ujak pre 2 meseca. Nije sam to ništa, nešto šerovo, neka ta malo dete raste. To ima veze. Mislim da ne treba odmah ići u tu neku priču. Nema potrebe. Ja sam te pitala u... Ali to je njihova stvar, naravno. Jeste, naravno, ne kritikuješ, nego prosto pričaš o svom nekom stavu. Pitala sam te za realitije, kategorično si mi odgovorio ne. Ne, ali da sam imao ponude, to su se nešto šalili pre Saša Popović i Milice Mitrović. Za Farmu, ili da? Da, to je nešto bilo kroz... Ali na moje obaveze to bi bilo pogubno. Neko bi došao da mu ubije što ne svira, verovatno. Da. Ali bi ti da nemaš obaveza ušao ili ne? Ne bi išao, ne bi. Bi bio interesantan, mislim, ja ne znam sad kako... Pa jedan što treba da radim, razumeš, ali... Ja vrlo znam da se prilagodim svakoj sredini. Zato što sviramo na raznim mestima i vremenu sam naučio da budem vrlo, vrlo prilagodljiv i znam da razgovaram s ljudima u svakom i tom nekom temperamentu i sa različitim nivoima obrazovanja. Da si svađalica. Znam, ali... Najbitnija stvar. Nije to mesto za mene. Ipak sam se... Ne vidim sebe u toj priči uopšte. Nisi svađalica? Ne, pa ne mogu da se svađam. Čak i sa devojkama, ono kad nešto bude neka frka, kao nešto ja se treba se raspravljam, ne ulazim uopšte, ne dižem to. Ali ti znaš da to je izludi žene. Znam. Što nećeš da se svađaš. Žene vole da se posvađaju lepo, isprazne i idu dalje. I kao sve super, pa ne može. Ne može, ali da, znači kod tebe nema svađa. Ne može. Pa kako ti rešiš onda problem sa partnerkom? Lijepo objasnite, tako to nije u redu. Kažem šta mi smeta, ali ne ulazim uopšte. To je neka poslednja devojka s kojom sam bio i treba da bude neka lepa veza, ali nije uspela. Imala je tu tendenciju da stalno ulazim u neku raspravu i da nešto raspravljamo. I ti onda napustiš samu teritoriju. Pa jedno, samo sam se, nisam se pronašao u tome i to je to. Da. Kakve žene voliš? To je negde i pitanje naših gledalca. Aha, ovako. Volim tu jednu lepotu jednostavnosti. I to mi je jako važno i volim da ta neka devojka pored mene, da ona ima neku svoju životnu priču u smislu da nešto radi, da je ostvarena... Da ima svoju profesiju, da. Da, to mi je jako bitno. I da je jednostavno normalna, sad nebitno koliko je sad dalje lepo. Bitno je ta neka energija, ta neka hemija da postoji, da možemo lepo da se družimo. To mi je najbitnije na svetu. Dobro, to sam ti malo pre rekla u pauzi da su slali, ali ajde kao da pitam što su navalili bili. Svi negde, ja sam postavila da nešto te pitaju, šta ih interesuje, sve ih interesuje. Kako, koliko ti zarađuješ, kakav je tvoj život sada, kakav je bio pre? Malo pre si spomenuo da 91. si negde... Naravno, pa kao i svi 90. godine baš živjeli teško. Na šta? I onda ljudi odmah misle da si ti negde danas srećniji. A ja sam jako srećan, prvo zato što su ostvareni svi moji snovi. Ja kad sam bio mali, ja sam sebe projektovao u sve ovo što sam danas. I sanjao da ću sve to da radim i da ću da sviram kod tih ljudi, da sviram i da pratim te, ne znam, da ja sam sanjao, znači veruj mi, kad sam bio mali, da ću da sviram iza tog Tozovca. I na kraju se meni to stvaralo da sviram te koncerte, 3 koncerte u Savo centru. I zovemo ga danas deda. Razumeš? Znači, moji snovi su ostali, a ja sam vremenom mnogo radio i pravio od svega što radim svakom da mu bude bolje 2 puta nego što mu je to potrebno. I tu je mera da sam me napravio razliku između mnogih kolega, starijih, jedno sam se stalno trudio i dao sam ne 100% nego 200%. I to je ta neka mera koju na kraju ljudi poštuju i na kraju plaćaju, da ti sa vrhunskim rejtingom i vrhunskim kvalitetom možeš da naplatiš neki svoj rad i svoje znanje. Jer... nema toliko ljudi u ovoj zemlji koji se bave muzikom na taj način. I mi smo to vrlo, ja sam to vešto znao i vešto iskoristio. Razumeš? Mi zarađujemo dobro od toga neke priče mog imena, živi 40 ljudi sa porodicama, ukupno je tako, opet to je jedna paušalna firma. E, to je još jedna predrasuda o tebi. Pa jeste sad, ali ja, mislim, ja radim, imam mnogo nekih obaveza i poslova na kojima sam plaćen, dobro, ali živim jako normalno i pristojno. Mislim, ništa sad nešto, moji strasti, znaš što su te harmonike, te bicikle i to je to, ništa nemam. Sve drugo je normalno kao i svi drugi ljudi, kao da radim, kao da predajem u školi kao profesor i da imam platu 45.000. Ali bi volao to jednog dana? Pa da budeš ne? Možda u nekoj svojoj privatnoj školi gde bi ja to nešto organizovao. Znači svoj privatan biznis. Da, ali da sada to radim, ne, zato što to oduzima strahovito vreme, rad sa decom je jako naporan.
i morao bi da sve ovo drugo stavim po strane da bi se posvetio tome, jer ja ne bi mogao da odiđem tamo i da kao sad lako ćemo pričati na mom času, radite tomać iz engleskog, znači ne bi mogao tako da radim. Jedan po sam radio zamenu, jednom mom drugaru. Bilo zanimljivo iskustvo. Sada predajem deči orkestar, neki predmet. Sada ja znam po planu programu, treba nešto da se radi, drugo. Ja sad krenem deci da kažem, ja sad kao, pa, ajmo sad to je to. Ne, pa nate naš, nas nače, uvijek pusti da nešto uradimo za sveći čas za engleski, ne znam, pa ko radi domaći za engleski. Dobre, radi domaći. Ne bi mogao to... Ne ispunjava to. Ne ispunjava taj način, mora bi da bude baš strog i vrlo sam strog kad je u pitanju nešto koje je vezano za disciplinu, za muziku i za to muzičko obrazovanje, koja je ceo život idem u naš niža, srednja muzička škola i muzička akademija. Da, ali me iznenadilo kada si mi rekao u jednoj drugoj emisiji da planiraš još samo nekoliko godina da se baviš ovim poslom. Pa ne nekoliko, mislim da u nekom smislu ja kao... Sada imaš 33. Da, i koji skakući sa harmonikom, neću biti zanimljiv nekom sa 40, verovatno. Pa to je li to samo za 7 godine? Pa dovoljno je to da se ostvarimo. Mislim, posle toga ne bih, mislim, ja ću dalje da sviram, znaš, ali ne bih toliko volao da moram da sviram privatno i da, mislim, ja volim da sviram, ne počnem shvatiš, ali ne bih volao da mi to bude kao sada da sviram 133 dana godišnje. Kao što radiš sada? Da, znači, volio bih da uđemo u tu neku koncertnu priču, da živimo neke svoje muzike, autorstva sa tim ljudima kojima delimo ovo sve. Znači manje tezgi, što bi se rekla, da? Pa tako nekako. Ili da, ne znam sad u kojoj to meri je to moguće uopšte da se uradi, ali da pokušamo da smanjimo količinu posla, da više uživamo u tome što radimo. Sad to mora da se promeni stanje u zemlji. Pa i treba da imaš nekog naslednika. Pa, to. Pa je li ga ima? Pa, znaš šta, mislim da je što je krano da se priča o nekom nasledniku. Pa o tome ti pričam. Ja planiram da budem aktivan. Mnogo čudno za 5-6-7 godina, to mi je mnogo i brzo, da. Pa hvala tebi, ali nekako ja, znaš, kod mene drugačije, to mnogo, ja mnogo radim. Znaš, i sad mi je kao 7 godina ovim tempom, vidjet ću. Da, to ti je onda i predugo s ove tačke gledešte. Pa ne, naporno, znaš, i počeli su moji da se žale, znaš, jer se mnogo svira, mnogo se radi, putuje se, kao kad ćemo da živimo, kad ćemo ovo, kad ćemo ono, mislim, ljudi nas traže, vole to što radimo i sve su to neki ozbiljni klijenti koje ne možeš ni da odbiješ i onda moraš da radiš. A i s obzirom da danas zaista jako malo ljudi ima posla, je posebno... Ja to stalno pričam. Tako je, bolje da se to malo iskoristi. Naravno. Da ne bi bilo posla da se kuka što nemamo posla. Tako je. Hoćeš da ja dođem tamo da im kažem. Reci, molim. Kakva je situacija? Ajde malo zasviramo. Može. Da čekam da nešto čujem. Može. Šta si planirao? To je nešto sam ja svirao kad sam bio još sa tim nekim takmičenjima, za prvog harmonika Jugoslavije u Soko Banji. To je deo, jedan od tih numera je bio taj neki jazz valcer, koji je to meni ostalo u sećanju, koje sam ja jutros obnovio za ovu priliku. I to je onako, to su neke note malo drugačije. Evo, oblak se smeo, on jedva čeka. Thank you.
ovde publiku. Hvala. Ali ja ću da aplaudiram. I malo pre te naš kolega pitao gde si kada zažmuriš i kada sviraš harmoniku. Pa to je neki taj moj svet. I ti žmuri, da. Znaš šta, to je nešto zbog čega se ja i bavim ovim poslom. Ja volim to. I tu su te neki osjećaji koji to izaziva. Iskreno se opustiš i nekako. Jeste, ovde, zato što mi smo tu muzičari blagosloveni, naravno muzičari koji volimo svoj posao i radimo to iz ljubavi. Imamo svoj neki prostor u kom imamo utehu za mnoge i lepe i tužne stvari u životu. I generalno, jedino što meni fali u mom životu sada je to vreme kada ja sedim kući i bavim se svojim instrumentom i sobom. E, to ja nemam. I vežbu sviraš, uživaš. I radim za sebe nešto, znaš, kao kad sam bio mali, predstavim neko malo gledalce i tu stavim i gledam ruke, gledam kako zamišljam, maštam, sad nemam uopšte mašta, sad samo radim, sam samo servis, na tebi treba to, on treba ono. I, znaš, danas emisije Ti aranžmani, preko što je emisije Ti aranžmani, danas taj rođendan neke, ne znam, francuske pesme, sutra neka svirka, ne znam, Užicu, mora neke dvojke da se obnavljaju, razumiješ, znači, ne znam, neću pre. I onda koncert Lepe Lukić je 40 pesama, od toga 20, nikad nismo svirali, neka muzika prošlog vremena, pa sve to napišeš, uradiš. Ali opet, sve to lepo, ali ja nemam ono svoje kući, jer je ovo sve postalo jedna ozbiljna organizacija, firma koju moram da vodim ja lično i dalje, da li ne mogu da prepustim to neko da im pomaže. Ali nadam se da ću to uspeti u nekom. Ali je li ti se dešava nekada da sedneš pa malo 15 minuta sebe snimaš, pokačeš to na internetu? Ne. Želim da imam taj vid promocije zato što to mislim da je ružno. Znači to kritikujem sve kolege. Koji to rade, ali tako? Ne. Slušaj, ne, okej da se to uradi. Ali kao skinu neki foršpil od Kemišera, ne znam od koga, i kao sad kače foršpil kako su navežbali. To je jedna foršpili od tih pesama. Ne mogu da budu... Kako bih rekao, bolje da se bave nekim numerama, nekim muzikom više kvalitete nego što ti foršpili tih pesama, jer meni je to, ne znam šta time se potiže. A svi to rade, da. Pa svi to kao što se navežba kao nešto brzo ludilo, a gde je suština, gde je znanje, gde je naš, mislim, nikad uradio. Da, zato što vidim ono na Instagramu ove naše neke koje pratim, da konstantno izbacuju. Pa, ako, ali ja poštujem neke izbacuju, ali neke izbacuju neke numere, neko snimi, ne znam, pčelicu, nek snime neke te vrhunske numere klasične muzike ili neke numere, neko lepo kolo ili neku balkansku numeru, šta god. Ali sad kao foršpil, ja poštujem, volim muziku svu, a sad kao sad ja snimim foršpil i kao da vidim kako si ima skinan te foršpil. Mislim da to nije neka, nije to neka reklama uopšte. Jel da? Pa dobro, svako ima nešto svoje. Poštujem, ali sad to sad znaš. Sad sam ja svirao foršpil, ne znam, od... Ne tugu i majko Cece. I sad kao već posle par dana sam vidio par kolega kao odmah su snimili kao evo i mi sviramo taj foršpil. I to je to, pa to je foršpil, to je glavan pevač, nije muzik. Mislim, mi smo tu, mi kao muzičari smo podrška pevačima koji treba dobro da pevaju. Sad ne treba da se ti pokazuješ kao muzičar koliko ti znaš, ti imaš da si nauči jedan foršpil da sviraš. Jer je muzika nešto mnogo više od tih trenutnih numera koje se sviraju. Dobro, ali vi ste zaista podrška mnogim, odnosno skoro svim našim najvećim zvezdama. Pa da, imali smo tu sreću i čast da smo dobili poverenje tih ljudi i da smem slobodno da kažem da održavamo to poverenje na jednom visokom nivou. Jel postoji neko za koga niste radili, a ti bi jako volio? Pa to mi je ostvarena želja da negde u nekom trenutku bude Zdravko Čolić i da nešto s njim to sviramo. Aha, jesi nekad pričao, nekad nešto sa njim? Pa imao sam sad, ne, nisam, ali sam imao kontakta sa nekim njegovim ljudima koji vode njegovu tu priču. Imali smo, čak smo trebali par puta da se susretnemo, ali to nešto nije, ali o tom potom. Ja volim njegovu muziku, volim to sve što je uradio Kornelije Kovač za njega, to je nešto najlepše u ovom našem popisu. Dobro, ali uglavnom narodnjaki, je li tako? Pratite ili... Ne, sve. Naš opus u orkestru, kao to je na misiji, mi možemo da sviramo kompletan... MTV program, znači do, ne znam, numera zadnjih. Ali harmoniku nekako vežu samo za narodnjake. Pa da, ali ja to imam onu malu belu koju se treba sam možda jedan dana da ponesem, na kojoj sviram isključivo zabavnjake. Da se li mi Billie Jean, da ja to nekom aranžmanu budem podrška svojim kolegama i tako, bude to zanimljivo. Dobro, nikad nije kasno, projekat je negde i zaista na neki način pokazao šta vi sve možete i koje... Jeste, pokazao i tek pokazao. Sad je skoro bila jedna pesma, Sonata od Zdravka Čolića. To je davno zaboravljena numera koju vjerojatno niko ne peva live, zato što je to radio Kornelije Kovač, nevjerovatan aranžman. Ja sam to u kući transkribuo taj aranžman nekih 6 sati. I nisam mogli, ne možemo da osviramo, morao sam ja da sviram klavir na snimanju i da pozovem ja 4 violine i violončelo. I na kraju je to stvarno bilo super, ali ogroman rast iza toga. I to sviraš jedan put u pesmu i više nikad nećeš svirati
vrlo nekad to naporno, znaš, dobro, što mora ta pesma. Ja negde se pitan, to na internetu ove zabeleži, pa, biće, ostaće trak. Ostaće do kraja života, to je sigurno. Ostaće. A se konsultuješ sa takmičarima ili učesnicima, nikad nije kasno, pa im uglavnom negde daš predlog? Ne, uglavnom ne. Da i tebi bude lakše. Ja samo kukam negde kad nešto je baš mnogo teško, ali to rade Ivke, naš producent, i Žika Jakšća. Uglavnom biraju te repertoar za emisiju, a moj deo je da to zvuči dobro i da to izmontiramo. E, ima i jedno pitanje od gledalaca, postavili su ti, s obzirom si radio dugo sa Sašom Popovićem, studijske emisije, a sada sa Žikom, sa kim je lakše? Moram da kažem da... Ko ti je favorit, ako smeš da kažem? Ne, smem da kažem, bez problema. Sada, nekako, kod Zaleta smo počeli i dobili smo tu super jednu priliku emisiju Narod pita, ali nikada nismo uspeli da imamo koncept. U smislu da znamo, danas ćemo svirati to i to. Sve uvek je bilo, i ako se nešto je dogovorimo, uvek smo imali više momenata koje su iznenađenja. Te to gleda milion ljudi i sad ti treba nešto da pogrešiš, a nisi spreman. A mlad si, a sad ti to sve bitno, a ja lud, razumeš za to. Kad tu nisam dobio čir, neću nikad. Od Popovića. Da, zato što ne od njega, on je super tip i mi imamo super saradnju. Ali ta njegova brzina, to je neki moj uspeh bio u stvari, ja sam uspio da pratim njega do kraja. Šta god je on pomislio, šta god on kaže, sad, ja sam sad. Imao sam sreću. Ti si svestan da ti on u stvari donao tu titulu najpoželjnijeg mladoženja? Da, on je to otvorio za priču. U svakoj emisiji govori, evo ga Sofra, hoće da se ženi, javite se. To je istina. Pa da, on je izmislio da je nadimak Sofra isto. I Sofra, da. Meni su izvali, ne znam, Sofi, Jaco, znaš, Aleksandar, ali Sofra je ostavio da Sofra je od njega. Da, ali sa Žikom ti je, znači, imaš više prostora, da? Ne, prostora, mislim, imamo neku koncepciju, ali isto je Žika, znači, iznenadi. I samo kaže, danas ćemo da ubacimo ovo i ovo. Dobro, oni su prosto, da, takvog temperamenta. Ali opet imamo neki koncept, da, pratimo mi to sve. Kad smo mi ovo, ko sad te odradili, verujem, tu je bilo iznenađenja. To je bila psihološka igra. Da, od muzike Olivera Mandića do, ne znam, muzike Šabana Šavlića, Tozuca, nekih pesama, ne znam, idu reklame i on se kaže, ej, imamo ovu pesmu. Znači, ja u trenutku čujem samo šta ide, kako ide, ispričam ljudima i mi tu sviramo. Nego srećete se, ja dugo se bavim svojim ljudima u orkestru i svako je član od mog orkestra zna svoje mesto u muzici, u aranžmanu, gde treba, šta tako treba. Tako da mi, kad ne znamo pesmu, znamo jako dobro da se snađemo. Nećemo da prvo da sviramo nešto što ne treba i tako. Dobro, Saša Popić, ti nije još uvek našao ženu. Možda ti nađe Žika. Evo, sinoć je baš jedan prijatelj. Ako imaš više prostora kod Žike. Sinoć je jedan moj baš dobar prijatelj potegao tu temu i na on mi našao kolega. Ja vam počeo, to je sve smislio, nije bitno ko. Dobro, i to traje. To je jedan uvaženi jedan gospodin. Jel je poznajem? Ne. Ali to je već dobro, on je to već sve rešio. I posle mi sliku spojio nas dvoje, kao, znaš, sve napisao ime, prezime, šo. Pa to ti najbolje tako prekupio. Svi do mene to spavio, znaš tako. Kako su naše bake, deke, fino im samo dovedu i to traje do kraja života. Ovo kad mi biramo ne valja. Pa. Ozbiljno ti kažeš. Pa možda pogrešimo, da. Preko preporuku ćemo mi tebe. Vidjet ćemo. Bolje, što je sigurno. Tako da preživimo ovo što imam do kraja nove godine, pa posle ćemo. Pa ćemo posle, polako. A priželjkuješ to, priznaj? Pa mislim da je vreme negde. 33 godine. Neću da žurim. Ne žurim, ali mislim da je negde vreme da se o tome razmišljam. Je li tako? E pa dobro, lepo. Ja neću više da te zadržam, s obzirom da sam te baš onako malo kasniš zbog mene. Dobro, nema se vremena, stižemo. A ti ja znam koliko sam sarađivala sa tobom, uvek si na vreme, čak i pre vremena, tako da mi je malo, ali nema veze. Sve okej, sve okej. Da, da. Hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala tebi i uvek ću doći šta god mogu da... Šta god, e pa, hvala. I družimo se putem društvenih mreža, tu si aktivan. Gde mogu da te nađu, kako ti ide? Uglavnom sedim, pije, sofronacc je moj nickname na Instagramu, uglavnom sam onda sedim u kafiću Čoper u Sarajevskoj i tu pijem kafu. Aha, znači ti si lokaciju rekao, pa dobro. Da, tu sam. I na Grandu. Dođite. Kod Žike i kod Popovića. Da. Hvala sam prvo još jedan put. Hvala tebi, Bojana. To bi bilo sve što se tiče mene i Jace Sofronijevića za ovaj utorak. Vi i ja se ponovo družimo sljedećeg utorka. Ja se nadam na prvoj jutarnjoj kafi. Doviđenja, prijetno. Tada.